Evo sad zvanično da počnemo. Dobroveče. Moje ime je Jelena Čokanović. Želim vam dobrodošlicu u gradsku organizaciju Slepih Beograda na novu aktivnost naše organizacije. To je tribina Upoznajte se sa. Kao što ste videli u obaveštenju, trudit ćemo se da kroz ove tribine upoznajemo naše članove sa novitetima, najviše sa novitetima, istraživanjima i ostalom, kako u medicini, tako u kulturi, informacionim tehnologijama i ostalo. Znači sve ono što je negde potreba naših članova. Prva tribina, Upoznajte se sa, odlučili smo da vas upoznamo sa docentom doktorom Miroslavom Stamenkovićem, inače on je načelnik očne klinike gradske bolnice i imamo čast da ugostimo i njegovu asistentkinju, doktorku Aleksandru Bajić. Doktore, ja bih vas zamolila da za početak date jedan uvod, kratke teze onoga o čemu ćete govoriti, a posle vam prepuštam da održite svoju prezentaciju. Zahvaljujem, Jelena. Prvo da se zahvalim na ovom pozivu i počastvovan sam i ne znam kako bih rekao što sam ovde među vama. Bavim se ovom oftalmologijom 22-23 godine, prilike tako i na sve načine se trudim koliko mogu da pomožem. Ali, kažem, izuzetno sam počastvovan što sam ovde među vama i ovom ne smatram opšte uobičajenim predavanjem. Jedni malo više nivo. Jelena me zamolila ispred vaše organizacije da napravim nešto što bi bio neki presek nečega čemu vodi nešto bolje. I pošto se ja bavim i tim zadnjim segmentom od koga nam i zavisi taj vid, kao što je profesor malo pre rekao, ja sam napravio neki pregled istraživanja i uopšte perspektive napredovanja u terapiji oftalmoloških oboljenja, pa bi neke teze bile pod broj 1 aparat Argus 2 za korišćenje kod odmaklih stadijuma nosnog slepila, mi ga zovemo pigmentni retinit, pa imamo nešto poput stem ćelija, to ste verovatno čuli, pa zatim je treća stvar genska terapija, do nečega što se zove aloplant, na što me Jelena tako... Da, dala sam predlog da doktor to obradi, da. I do nečega što se zove naučari za sniženu vidnu štrimu. E sad, ja bih počeo od ovog prvog, ako se slažete. Noćno slepilo i nije tako, to je nasledno obolenje i mi se vodimo tim nekim statistikama, tako evropskim, tako američkim. U svetu se procenjuje da otprilike 1,5 milion ljudi boluje od tih izraženih oblika noćnog slepila, jer to je prvenstveno nasledna bolest, ali i progresivna. Zašto? Zato što uzrokuje promene na ovim našim čepićima i štepićima na mrežničice kojima mi vidimo, dovodeći do totalnog i skoro totalno slepila. Do sad je bila upotrebi ta takozvana suplementarna terapija ili nadoknada koja je odlagala progresiju tog obolenja, ali nije sprečavala propadanje vida. Da bi nekog februara 2013. jedna agencija za lekove odobrila jedan aparat koji se zove Argus 2 za korišćenje kod odmaklih stadijuma i to je jedan stimulatorni uređaj koji se stavlja ispred paralelno sa mrežnjačom i osmišljen je da poboljša vizualni potencijal kod osoba koje ne vide kod ovog obolenja. Preciznije je da im omogući takvim osobama da percipiraju crne, bele slike i pokrete. Postoje dva mesta u svetu gde se radi, jedan je u Nemačkoj u Tübingenu, a drugi u Americi. I sad, do sad su se već iskristalisale neke indikacije koje bi pacijenti mogli te proteze retinalne da podnesu. Moraju biti stariji od 25 godina sa dijagnozom tog obolenja, da jedva zapažaju i ne opažaju svetlo na oba oka, ali da je u prethodnom delu postojao neki koristan vid.
Taj uređaj ima, ja ću probati malo da vam samo slikovito to dočaram i da budem, trudit ću se da budem što više lako razumljiv, a da se ne služim medicinskim terminima. Se sastoji iz naočarima na kojima je postavljena kamera koja snima slike. Pa ima jedan kao kvadrat koji je jedinica za obradu video podataka koja se kači u predelu pojasa i od tog aparata idu jedne elektrode koje se implantiraju, znači operativnim zahvatom, na mrežnjač. To je vrlo jedan mutilantan zahvat koji radi jedan profesor koji se zove Ulrich Bart Schmidt, ali bez obzira na mutilantnost tog zahvata, došlo se do toga da ta jedinica za obradu podataka pretvara slike u elektronske podatke koje se bežičnim putem šalju do tih mikroelektroda. Postoje neke ganglijske ćelije na mrežnjači, one su te od kojih može nešto da se indukuje i to se prenese signal do mozga. Taj aparat ima oko nekih takih 60 mikroelektroda, to je nije jednostavno ni za pacijenta, ali ni za hirurga. Međutim, postiže se da u ovih 5-6 godina se uvidelo da se pacijenti bolje snalaze u prostoru. Dobar dan, sisi. Dobar. Jer lakše raspoznaju bijeli, crni, sivi predmet, razlikuju čak linije na pešačkom prelazu, pokrete, a neki su čak mogli da čitaju krupna slova i reči sastavljene od 4 slova na monitoru. Sad, za osobu koja ne vidi ništa i koja može da dođe do 4 slova na monitoru, to je stvarno jedan ovako pozamašan uspjeh. Nije to jednostavno što se strane i hiruškog održavanja, ali se mi gledamo da nas taj, to je bukvalno predstavite jedan implant u oku, da ga ne stavimo previše blizu mrežnjača, da se on ne veže trajno za nju, to onda nije dobro. Međutim, kažem, evo ova petogodišnja, odnosno šestogodišnje iskustvo dovodi do toga da imamo, znači, poboljšanje u snalaženju u prostoru, raspoznaju se beli, crni, sivi predmeti, pokreti, zebre na pešačkom, a neki čitaju krupna slova i reči sastavljeno 4 slova na monitoru. To bi bilo u ovom Argusu. Sljedeća stvar su stent ćelije. Svi vi slušate na televiziji o tim stent ćelijama. Profesor Stojković iz Leskovca i svi ostali. Te ćelije igraju važnu ulogu u zameni oštećenih ćelija organizma. Uprkos toj činjenici, ta količina tih uzetih stent ćelija je mala i one su u stanju nekog mirovanja. E sad, za razliku od ostalih tkiva i ćelija, do sada se tih regeneracija novih ćelija odgovornih za vidnu funkciju retko zapaža. Međutim, istraživanja su usmerena bila na faktore odgovorne za vidnim ćelijama koje bi mi mogli da usmerimo u smislu diferencijacije u odnosu na naše očne ćelije, kako da prevedem sad ovako. Trenutno lečenje je uvijek usmereno na zaštitu i očuvanje daljeg pada vida. Da li je to preko rane dijagnostike, upotrebe lekova, hiruških intervencija, primjene lasera, ali nijedan od ovih načina nije obezbedio potpuno rešenje u sprečavanju te progresije pada vida. E sad, nedavni nalaz iz predkliničkih istraživanja u odnosu na te stent ćelije su podržali ideju da ih treba upotrebiti u lečenju većine očnih obolenja i došlo se iz različitih izvora u istraživanje neke transplantacione terapije očnih bolesti. To je nešto što bi trebalo da bude neka budućnost. Zašto? Jer neki transplantati mogu imati ulogu u zameni oštećenih ćelija, znači u zameni, a drugi bi opet menjali esencijalnu funkciju tkiva i produkovali bi faktore rasta, na taj način usporavali bi progresiju obolenja. Nije se moglo izdvojiti, pošto u oku ima mnogo različitih vrsta ćelija, ali na mrežnjači, treba da kažem da mrežnjač ima 10 slojeva. Od toga 2 ili 3 sloja su ključna za očuvanje vidne funkcije. Nije se moglo dovoljno do sada bar, pošto te ćelije se mogu razvijeti u raznim pravcima, nije se mogu usmjeriti da korišćenje ovih ćelija ne izazove neželjen rast tkiva i stvaranje neželjenih promjena.
Nama je jako bitno, oko jako osetljiva struktura, da te ćelije imaju sposobnost produkcije onih ćelija koje nama trebaju i koje ulaze u sastav vode. Tek nedavno je otkriveno, pošto ima jedan sloj u oku koji se zove pigmentni retinalni epitel i on je sastavni deo mrežnjača, odnosno deseti sloj, od tek je nedavno otkriveno prisustvo tih vrste matičnih stem ćelija pigmentnog epitela u sloju retine odraslih osoba. E sad se tek otvara mogućnost aktiviranja produkcije tih ćelija i ostalih tipova koji izgrađuju oko. Pored toga, iz oka su izolovane još limbalne stem ćelije, to su one koje su važne za održavanje integriteta rožniče, tako da imamo jedne na mrežniči, druge na rožniči. To su izolovane su iz matičnih ćelija pupčanika i matičnih ćelija kostne srži. A to do sad nije bilo i sva istraživanja su usmerena u tom pravcu sada. Naročito ove prve koje sam pomenuo, znači matične ćelije pigmentnog retinalnog epitela i od njih zavisi vid konkretno. Treća vrsta neke perspektive je genska terapija koja predstavlja novi oblik isporuke leka. Geni se mogu ubacivati u ćelije, mi kažemo in vitro, znači na animal, ali i in vivo, znači na ljudima, upotrebom nekih vektora, prenosilaca. I sad se očna obolenja su došla tu u fokus, jer postoji lak način da se taj lek ubaci. Očna obolenja sa najvećim potencijalom za ovaj vid lečenja su upravo onaj prvo pomenuti pigmentni retinit, noćno slepilo, ali i proliferativna i neovaskularna poremećaj mrežnjača. Šta znači proliferativna? Proliferativna znači i dijabetička retinopatija i stanje raznih trombova noćnog dna poput okluzije vene ili arterije, što je jako teško problematično. To nije mali broj obolenja, pa čak i naši tumori dolaze u tu grupu. Nas je interesovala ova proliferativna vitroretinopatija, to je upravo ta grupa obolenja koja se karakteriše ablacijama, dijabetičkom retinopatijom i drugim obolenjima i postoji, sad ne mogu da svedem da vam budem jasan, neka injekcija nekih ćelija koji se zove fibroblasti preko nekih retrovirusa i tačno deluju na te faktore raste koji dovode do problema u ovim obolenjima. Tako da, ova genska terapija u lečenju oftalmoloških obolenja je u principu u procesu najintenzivnijeg razvijanja. Jer se nekoliko vidova te genske terapije došlo je u prekliničku i kliničku fazu, odnosno u prekliniku i u kliničko ispitivanje, što ranije nije bio slučaj. Tako da imamo ranu fazu kliničkog ispitivanja za gensku terapiju. Ono što je bitno da su do sad studije pokazale bezbednost i efikasnost te primenjene genske terapije, praktično se to radi sa injekcijama, bilo da se oni upregledavaju prostor staklastog tela ili ispod mrežnjače, u cilju sprečavanja, stvaranja novih krvnih sudova i propadanja vida. Od čega će, ono o čemu ja razmišljam, zavisiti potencijalni uspjeh te terapije, pošto je ona tako jako lako isporučiva? Od genetske osnove obolenja, od samo karakteristike u kojoj fazi obolenje i ta genska terapija na tom kraju mora da ima, ja to kažem, ekspresija, previše dobro dejstvo na te ćelije na tom nivou. Koristili su se od nas našim i istraživanjem virusni vektori, to nije ništa opasno kad se kaže virus prenosilac te genske terapije. Jer kad on, da bi došlo do te ćelije tkiva, ta terapija se mora preneti. I čak su našli da oni virusi od kojih mi imamo preklad, adenovirusi ili retrovirusi, čak i onaj herpes simplex može da služi kao prenosilac. To su virusi koji su prisutni oko nas stalno. Znači to nije ništa opasno. Zašto? Pogotovo ova zadnja grupa retro imaju visoki potencijal ili omogućavaju da se ta gen, i to su te tri faze kliničkog ispitivanja, pa ćemo vidjeti šta će iz toga izaći. Kod dijabetičke retinopatije,
lažne forme senilne degeneracije, žute mrlje i proliferativne vitreoretinopatije. To su vrlo velike i vrlo teške teme za nas, oftalmologe. Ako bi to bilo uspeh, to bi bio stvarno jedan neznačajan pomak, nego bi to bilo ovako jedna velika nada. Jesam dosta bio prebrz i... Šta je bitno? Da ovi prenosioci ne prave nikakav imuni odgovor unutar oka i da nam kvare oko na taj način, da ne oštećuju normalne okolne tkiva i ćelije i da su vrlo stabilni kad se postave da mogu da delu, a ne da nestanu. Šta je još nešto, opet, ja sam se potrudio da nazvim još novo, još najnovije kliničko ispitivanje. Postoji jedan oboljenje očnog živca koje je urođeno, koje se zove, nasleđuje se porodično, zove se Leber slepilo. Po svom autoru, a i senilna degeneracija žute mrlje. Druga vrsta virusa, parvovirusi, verovatno još uspešnije kliničko ispitivanje, pa ćemo da vidjeti šta će kod ovog oboljenja koje nije retko ni u našoj zemlji, šta ćemo postići. Zašto nam je ovo bitno? Sve ovo što pričamo nam je perspektiva da pronađemo bolji način da se lek distribuira u oko, a da ne ošteti oko. E sad imamo bolji napredak u nekoj, ne samo u biomaterijalu, nego čuli ste za nanotehnologiju. E, ovako, to je jedan od načina isporuke leka kod nas konkretno. Mi smo vrlo sofisticirani i mi najlakše primenjujemo neki napredak uopšte u medicini. Možda smo tako najsjetniji, pa želimo da što pre napredujemo. I taj napredak u razvoju genske terapije, i pored trenutnih ograničenja, nam po meni otvara mogućnost za lečenje nekoliko važnih bolesti mrežnača. Sljedeća stvar je aloplant. Iz mesta Ufa u Rusiji, gde se radi, to je centar za rekonstruktivnu i oftalmalnu hirurgiju, to je materijal koji se koristi za takozvani alograft. Šta je taj graft? Graft je kao uvek neko presađivanje, uvek neki nalep. Šta je karakteristika ovog aloplanta? Da uklanja neke proteine i na taj način iz tog grafta, odnosno donorskog grafta, i taj način smanjuje reakciju odbacivanja organizma koji ga prima. Najčešća primjena tog grafta, bar u tim ruskim iskustvima, je u jednoj metodi koja se zove skleroplastika. Kad se primenjuje skleroplastika? U lečenju teške kratkovidosti, znači miopije preko minus 12, minus 15, da saljača ovaj neprovedni deo beli beonjača, da oko dalje ne raste. Do sad je uočeno da ima visoku stopu održavanja i da oko ne reaguje loše na njega, tako da ga ne odbacuje. A taj biomaterijal u principu jača zidove te beonjače ili sklere. Zatim ovaj drugi deo iznad, to ih se zove konjunktiva, ali to je uglavnom klinički učinak, jer mesto koje je bilo povređeno i koje je bilo nenadoknadivo, on prekriva, pa se na kraju čak i teško uočava koliko se dobro adaptira. Koriste se još kod oželjnih procesa na vežnjači i kod nekih tumora oka. Šta je ono što je još nepoznanica? Koristi se za revaskularizaciju, bar po nekim izjavama, retine i aktivaciju angiogeneze. To nije, to se može koristiti u lečenju onog prvog kojeg sam napomenuo, onog noćnog slepila i neki naslednik distrofija mrežniče, ali to se više odnosi na degenerativna obolenja, a ne na akutna progresivna obolenja. To je za sada izveštaj o aloplantu. E sad, peta stvar su osobe koje imaju neki rezidualni ostatak vida, bilo kakav. Zašto? Ako imamo osobu koja prepoznaje lice na daljini od par metara, ako može da se kreće na ulici, da vidi autobus, da ode u neku kupovinu,
ako može, znači da bilo šta sebe posluži, postoje neke naočare koje nisu samo teleskopi, pošto je malo to Jelena pomenula informacijne tehnologije, tu smo napredovali u nekom delu, ne u nekom bitnom delu. Pored nekog oftalmološkog pregleda postoji optički servis, znači u, čak ja mislim da je, to ću proveriti preko fonda, postoji način da se dobije ove naočare za onih kojima to pomaže. Šta je bitno da za ovakav vid čak onaj ko vidi na daljini od metra može da proba da maksimalizuje tu iskoristljivost te rezualne vidne oštrine. Makar koliko to ne izgledalo, one čak i estetski nisu nepristojne, prilično su pristojne. Ovde se ne radi o tome da neko može da čita, ali može da mu sve što vidi, da vidi uvećeno i na boljem svetlu. Zašto, šta je sad bitno? Starost je, jeste starost na to bitna, da, odnosno u principu svesnost je bitna. Strpljenje, da bi se došlo do te samostalnosti i nezavisnosti u tom delu. Jako je bitno i okruženje koje sarađuje sa tim i nikad se oni ne prepisuju na prvom pregledu, nego se proba. Pa čak i oni koji imaju velike promene na očnom dnu, mi preporučujemo korišćenje tih low vision, jer tamo gde smo imali, recimo, da, gde smo imali pola metra na jednom, ja sad pričam naše iskustvo, i 3 metra na drugom, kod teških promjena usled nastavne distrofije, znači pola metra jedno, 3 metra drugo, taj pacijent je čitao. Znači, ne možemo da se hvalimo uspehom na svakom, ali dovoljno je da pomognemo jednom od 50, pa je to neki veliki uspeh, ne veliki, nego ogroman uspeh, gde mi ne očekujemo da će biti uspeh, na osnovu ovoga. Zato ne mogu da kažem odmah da li to može tako, nego se mora probati. I sve je vrlo individualno. Tamo gde smo imali pola metra do metar, ljudi mogu da se slobodno kreću. Znači imaju neke tamo veličine njihove oznake 12, 21, 22 i drugo. Nisu oni tako ružni i osnova svega ovih je, ovo se odnosi pogotovo na nasledno oboljenje, pogotovo u mladih ljudi, neko ima distrofije, to su porodična oboljenja, poput, pogotovo kod mladih ljudi, već Stargard, Best, znaju to ljudi koji su, takvi su rođeni i od rođenja vide slabo, cilj je da se poboljša kvalitet života. Bitno je da, kad ih tako stavimo, da su oni estetski prilično neprimetne, nisu čak ni ranije bila, možda daju manje uvećanje, ali nisu skupe. Šta smo mi probali sve kod ovih stvari? Kad imamo, to Jelena zna, znači, otok u žutoj mrlji kod dijabetičke retinopatije, kad se uspostavi adekvatna metabolička kontrola, završi laser tretman, odnosno kad se postigne stabilizacija, iako je bit slab, mi smo savjetovali, ali ne pre regulacije dijabeta. Jer bi se vidna oštrina pre regulacije stalno menjala. A ovako ona je stabilna, pa možemo to probati. Takođe, kod promena od krvnog pritiska na očnom dnu, koji rezultuje trombovima i infarktima na očnom dnu, smo uspevali nakon internističke stabilizacije da damo neke naočare, iako to očno dno prilično loše deluje kod takvih stvari. I kod obostranih trombova iz vena na očnom dnu zaštićenje žute mrlje, i tu smo mogli nakon stabilizacije preduzetog kompletnog tretmana da prepišemo pojedinačno, čak i kod ljudi koji su imali više od 70 godina, na jedinom oku, kad su imali takve stvari, mi smo uspeli da pomognemo da se stalno se, da vide 2-3 metra. To su sve neke stvari koje
bi bila indikacija. Još jedna je visoka kretkovidost, gde se ti sistemi lako prihvataju, upreko spomenom u žutoj mrlji, jer postiže se uveličanje. E sad bi još rekao, pomenuo sam malo pre tu amaurozu Leber, koja je nasledna, mi imamo nažalost takvih 4-5 porodica kod nas na klinici, one su praćene destrukcijom vidnog živca, znači oštećenjem, pri čemu taj vidni živac jako brzo propada i mi smo prilično nemoćni, jer je u pitanju baš nasledni poremećaj u nekim mitohondrijama za koje nije nađeno pravo rešenje. I takve osobe mogu da probaju sa ovim stvarima, pa čak idemo do posledica povreda, kad je povređena glava, znači nešto iza oka, ili operacije različitih tumora, što se nam dešava u centralnom nervnom sistemu, pa posle toga pacijenti ne vide, ili čak od mladih osoba obolenje, čuli se za multiplu sklerozu, ima takva grupa većih obolenja koja dovodi do pada vida. E sad, šta je poseban izazov u ovome? To su nam deca poseban izazov, jer čitanje neke osnovne razvoje u detinjstvu. Nažalost, naša kompletna oftalmološka screening baš i ne sprovode se kako treba, zato mi insistiramo na nekim češćim kontrolama, pogotovo ako se vidi da pored slabljenja vida ima druga oštećenja, na primjer sluh ili nešto slično. Zašto je nama to bitno? Deca mnogo lakše prihvataju bliže čitanje i oni nemaju taj teret, te vidne memorije da su nekad nešto vidjeli, ali nemaju, imaju malo vidnog iskustva. Ili taj rezidualni vid prihvataju vrlo spontano, ukoliko su ostali sistemi kao sluh i percepcija normalni. Čak su nam oni manji problem, imamo problem nezrelih roditelja zrele dece. Tako da prevedem, a deca su vrlo, vrlo, i oni su nažalost, zavisni tuđe pomoći i izolovaniji na taj način pri odrastanju, ali to nam je veći problem. Pomenuo sam malo pre noćno slepilo, i tu ide ovaj sistem, vrlo lako može da ide. Čak i kod uznapredovali formi glaukoma mi primenjujemo, ukoliko potpuno nije otišao vidni živac. Šta je bitno? Nije nama bitno da postignemo toliko veće uveličanje sa tim, koliko je bitno da su pacijentima šira vidna polja, samim tim su im ruke slobodnije. Znači, kad nešto vidi sa strane, može da uzme, jer onda je bliža radna distanca. Čak idemo na to da nam bude šira vidno polje sa tim na štetu najvećeg povećanje, jer taj način postižemo veću mobilnost i orijentaciju pacijenta. Postoje i posebni modeli, to sam malo prepomenuo, za rad na kompjuteru, oni koji rade sa muzikom, znači nisu nam samo lupe, nešto što nam je bilo. Tačno je da treba da postoje posebni uslovi na osvetljenje i da brzina spori, ali ako posvetljeno osvaja se neki tekst, onda je to jako veliki uspeh. Postoje takozvani CCTV sistemi, ali mi imamo i elektronske displeje koje imitiraju te lupe preko koga onaj ko vidi pređe tako kao računar, kao preko računara i to mu pomaže da ono što je između slova i brojeva nije video biti, da prevedem tako. Šta je nešto što ja ne volim da pravim nikad zaključke i volim da pogledamo pacijenta sa kompletnom dokumentacijom, nije ovo nikakav čarobni štapić, ne može da bude, cilj nam je da uvećamo što možemo, to što se vidi i da to vidno polje ne bude uži, a sve za sticanje neke samostalnosti i orijentacije u prostoru. I ja mnogo volim da citiram Darwina, nemojte ovo prihvatiti loše ako... ja tu i mojim studentima pričam tako, da vrsta koja preživi nije ni najjača, niti najinteligentnija, već je najbolja ona koja se najbolje prilagodi promjena.
Hvala vam na pažnju. Hvala, docente, doktore Stamenkoviću. Ja sam uživala stvarno, nekako uvek dobro dođe kad ne samo ono što nam serviraju, što možemo da pročitamo bilo gde, da li na internetu ili da čujemo po nekim emisijama. Mislim da smo ovako saznali više stvari i da sad samostalno opet možemo neka istraživanja o svemu ovome da krenemo. Naravno, doktor je rekao da za neka pitanja detaljnije i ostalo možete da mu se obratite na klinici, tako da sada ne bismo neko vreme oduzimali za to, ako se slažete. Ja bih pitao nešto, nije to lečenje, nego bih pitao ako može sam. Ja sam svoje vremeno, kada sam to pratio, kod mene je bila aktuelna takozvane low vision clinics, klinike za slabovide u Švedskoj. Koliko je to još prisutno? Oni su recimo utvrdili da ima 4 tehnike čitanja kod slabovidih. Pa dobro, to je upravo sam pričao pod ovom 5. stavkom, pa zvolao bi da, znači, kogod ima, slobodno se najavite neko od vaših... Možete meni neki vaš e-mail da ostavite, pa mogu ja da prostavim pitanja i ostalo. Pa može da, reci. Interesuje me da su Rusi nešto uradili na kontu retinopatije, jer 86. sam bio u kauzi i rekli su mi da oni ne mogu ništa da u Odesi. Da ne mogu da mi pomognu, nego samo ako bude bila zapadna medicina, da tu pratim i da se njima obratim. Dobro, ja sam upravo, Jelenino, ja sam govorio prvo ove 3 stavke. Znači, ovo kako sam ređao tim redom, to su neke 3 aktuelne stvari koje idu i koje bi trebalo da daju neki pomak, znači, od Argosa preko stem ćelija do genske terapije. To je nešto što je primenjivo i vidjet ćemo dok će stići ta istraživanja u budućnosti. To je nešto što je nama aktuelno, a pogotovo što se sad malo svelo na očno, a ne na sve ostale grane medicine. Pa da vidimo, pošto su ušli te rane faze kliničkog ispitivanja, da vidimo šta će se tu uraditi. To je nešto što bi... Ja volao da vidim. Eto, to je. Na svakako, jer ovo predavanje jeste bilo negde dogovoreno o temama i ostalom, noviteti, znači, neki su već primenljivi, neki su još uvek u fazi istraživanja i nisu, ajde kažemo, zvanično pušteni u upotrebu, ako to tako može se kaže, ali neki jesu, kao što su čuli o sistemima i načinima za ljude koji to mogu da primene za poboljšanje svog vida. To je profesor pitao, ali docent Jakšić kod mene radi taj low vision. Mi imamo i taj neki kabinet za low vision, zato sam i pominjao to kao ovu stavku. Mi probamo svakog kome god može to da pomogne, mislimo se, eto, kažem, čak mislim da ima i regulativa preko fonda za mlade ljudi. Znači da to postoji u opticaju, da nije problem. I svakako primjena toga što je dostupno ne oštećuje neke delove oka da bi se zadalje neka lečenja ove... Ja sam se na to baš fokusirao zato što neprimenljive, odnosno neke neistražene mogućnosti nisu baš... Idemo na nešto što je bezbedno i što sigurno može da pomoga, a ne da isprobavamo, znači, nešto što nam baš nije dostupno. Dostupno, jasno. Eto, u tome jeste bila poenta da opet saznamo šta je novo u svetu oftalmologije, na polju lečenja i pomoći, održanja ili poboljšanja trenutnog stanja, ali svakako uvek je bolje primeniti ono što je već istraženo godinama, koliko je to potrebno da bi se pustilo negde u kontinuiranu upotrebu, ajde tako ću se izraziti, ali svakako treba znati šta je novo, čemu se stremi, kako cela ta priča napreduje. Eto, ja bi ovim zatvorila ovu tribinu
Još samo par reči, tribinu je podržala gradski sekretarijat za socijalnu zaštitu i u narednim mesecima ćemo se truditi da, nadam se, u ovoj meri interesantne goste dovedemo na tribine, pratite obaveštenja ili ovde lično se raspitajte kod nas u stručnoj službi, ja ću svakako to obaveštavati na našoj Google listi, na sajtu i tako. Eto, prva sledeća, ja se nadam da će biti možda čak i u sledećem mesecu, ako ne, svakako vi ćete obavešteni i nadam se da je ovo jedna nova forma za aktivnost naše organizacije. Nadam se da ste bili zadovoljni. Jesam. Hvala vam puno na prisustvu i eto, to je to.